Životni uslovi porodice Miladinović su veoma loši. Kuća u kojoj žive je trošna i stara, a zidovi su memljivi. Umesto stakla, na prozorima je najlon. Nemaju vodu, niti struju. Da nevolja bude veća, zdravstveno stanje članova ove porodice nije dobro. Deka Miroslav i baka Danica i u osmoj deceniji života bave se poljoprivredom. Jedini prihod im je socijalna pomoć. Struja je najneophodna. Čim nemam struju, nemam ništa. Sve treba šporeti jedno i drugo. Sve treba. Vi ste pokušavali sami da nešto sredite? Ništa nemamo, dakle, sam ništa ne vredi. Poljoprivredu radim. Čuvam tu stoku malo i to je to. Imam dve krave, tele, osam ovce, šest jaganci, dve koze i jedno jare i kokoške. Udruženje Lužničke rukotvorine želi da pomogne ovoj porodici. Pokrenuli su humanitarnu kampanju kako bi uredili njihov dom. Prvenstveno ćemo pokušati da uvedemo struju, da se okreči, da se stave prozori i ovaj potrebni inventar koji ste videli kakvi su i kreveti i šporet i sve, to ćemo gledati da prvenstveno prikupimo. Mi smo isplanirali oko 480.000 da sakupimo pomoću te akcije, a vidjet ćemo ako ne bude dovoljno sakupljeno sredstva, mi ćemo krenuti i po našoj opštini i našem okrugu da nađemo sredstva da završimo sve to što smo isplanirali. Kampanja će biti objavljena 1. aprila na sajtu donacije.rs, a ljudi dobre volje pozvani su da doniraju sredstva.